Ok, ljudi moji najdraži, danas ćemo vam malo pojasniti kako ulete curi. Dolazi ljeto, malo pokažete svoje miškice, ovo ono. Malo bice pokažete. Ali no? To vam je sve nebitno ako nemate super spiku. E, mi ćemo vam pokazati super spiku kako ulete curi, kako se s njom ponašati u restoranu. I kako dobiti. Ako to sve primijenite, vi ćete sigurno jebati ruku. Pogledajte video. Da, sam usjela malo u moj auto da to vidiš. Jel, ti si meni rekao da si bogat, zašto ovako stara Honda? Nije to stara Honda kravetina, jedna to je retro Honda. Sjede. Gle. Honda ti čak ima i senzor za prašinu. A zašto nije upaljen sad? Nije upaljen senzor za prašinu zato što je Hondin senzor, jedan drugi, već predvidio da ću ja u auto doći sa pičkom koja će tu prašinu pobrisati. Primi se posla. Aco! Ču. Slaš mi ko buduća žrtva silovanja. Dragi, baš volim kad me dovedeš na ovakvu skupu večeru. Ovaj kečap je fantastičan. Ma ništa ti ne brini, mala, bit će toga još samo ti budi sa mnom. Normalno da budem. Dobar večer, mogu naplatiti. Može. Popilo se 7 piva, Evo, mladi gospodine, izvolite račun. Ne znam ja što se popilo, ja sam popio 2 pive, evo ti 20 kuna za to. A ja? Kaj ti, kravo debela, platio si taj kečap? Sorry, vam te malo tam iz daljine, ne bi tijel iz poseljačina, slušaj, ja ti imam plaću 2800 kuna, znaš koju torbicu za to možeš dobiti. Gle sine, dat će tebi tata savi, tata iskusan, slušaj ovako, kad god odeš s njom, nemoj pokazivati da ti je stalo, šta god ona kaže, a boli me kurac, ona opet ima boli me kurac, tak ćeš ti njoj pokaza da tebi nije stalo, ona će biti još gore i napaljenija za tamo. Znači, samo ladno. Moram ti nešto reći. Nećemo se moći vidjeti par dana. Zašto? Umri mi je tata. A boli me kurac od tvojeg tata. Čuj, da te pitam nešto. Jel ti stari možda terorist? Kaj misliš da sam bomba? Ne znaš ko pička materna, treba te raznit, kralo debela. Gle sine, ti njoj moraš pokazat šta ona voli, da voli šiti, jel tako? Ako ona voli poeziju, voli šiti, ako ona voli kino, voli šiti filmove, znači ona čist malo onak, znaš, da imate zajednički interes. Pa mi reci malo više o sebi, onak, čime se ti baviš u životu, šta voliš, di izlaziš, no, koje su tvoje okupacije, znači, to tak malo. Pa dragi, ja ti volim životinje jako, čak ti volontiram u zoološkom vrtu, baš ono sve o životinjama, to je baš ono, naj, tu sam najjača. Čuj, ja sam rođen ko koala. Kaj fakat? Opa, Razija mi se javila. Ej, mala, kad se vidimo. Velik sam. Imam velike mišiće. Tekneš misli, imam velikog pimpača. Dođi do mene. Platit ću ti kartu. Stigla je. Halo, momčino, Razija! Kako si mi, a? Čemo večera, šta, a? Gdje si lepa, slobodno, je, dobro, super, slušaj. Vidim da ti se nabralo malo po boku, ima jedna šabica, taman dobro došla s manjiš kalorije. Kod mene ili kod tebe? Kaj gledaš koju pičku materno? Ja ti fakat volim horror filmove. Jak me vedeš na horror film, možda čak i nešto dobiš. Hororce, a? A znaš kaj, moj stari je serijski ubojica. Kaj fakat? Jebote, koji je ovo kurac? Jebeš mi sve, ona je mrtva.
Ujebote, još je topla. Šta, čekaj, šta moram reći? Ništa. Dragi, baš mi hvala za ovu večeru. Nikad nisam bila na ljepšem mjestu. Ne, drago, prvi sad si pre... Ono, daj, lijepo malo, nikad nisam bila na ljepšem mjestu. Daj, Dragi, baš volim kad me dovedeš na ovako lijepo mjesto. Ovaj ketchup je fantastičan. Oj, na ovak skupu večer. Na ovak skupu večer. Gle, sine, da će tata tebi savjet. Tata je iskusan. Kad budeš malo na večeru, nemoj mi se ponašati ko neki papak, jel tak? Ti, znači, ladno, jel tak? Ti što daj, u kurcu si Gle, sine, da će tebi tata iskusni savjet, sam te reći. Jebote, koji je ovo kurac?